Imamo gosta u klipu. Došao je Vulje. Vulje, došao je Vulje. Dobro što vidi još jedan klip, ja sam Ugaful i danas ljudi radimo jedan novi klip. I ovaj klip će bukvalno biti nešto ko meme review gdje ja ocenjujem vaše kućne ljubimce, samo neće biti mimovi kućnih ljubimca. Znam da se mnogo ljudi zbunilo kad sam tražio da mi ljudi pošalju slike njihovih ljubimca, nego bukvalno samo ljubimce. Pa ako volite životinje, ovaj klip ima sigurno vam se svidi. Ako na primjer želite napravimo serijal od ovoga ljudi, obavezno bacite like na ovaj klip. Ali prego što krenem u ovaj klip, želim nešto da vam pokažem i isto će mi trebati vaša pomoć ljudi. A to što želim da vam pokažem ljudi su ova dva mala čuda. Hello! Čekaj, možda se vide na kameri koliko su crni. Hello! Se ponovo napravili bazen ovdje, ponovo su prosuli svu vodu ovdje. I pocepali su papir. Šta si to uradio, a? Šta je ti mali, a? Šta je? Juj bre. Hello. Evo te podignem. Hello. Čekaj te stavim na travu. Čekaj, sad ću tebe. Šta to radiš? Šta to radiš? Ne na beton. Hello. Gdje si ti? You are free my son. I on je stao čudno. Šta ti cviliš? Jeli mali? Šta je bilo? I ti? Šta odmah ispod mene sedete vi? Šta radite to? Bože! Ok ljudi, želim samo da vam objasnim sada odakle mi ova dva mala psa i zašto mi treba vaša pomoć. Pa pre jedno 3 dana kad sam bio vozio kola pokraj puta da nema ni jedna kuća, da je bukvalno samo praznina, neko je ostavio ova dva mala psa na ulici, bukvalno na temperaturi od 40 stepeni i kad sam ih video nisam mogao da ih ostavim bukvalno na toj ulici, pošto sam znao u tom momentu da ih niko nije izgubio, već ih tu ostavio, pošto nigde u okolini nema ni jedne kuće, a oni su mali i ne mogu daleko da odu, a i ne žele da se odvajaju od svoje kuće, ko što možete vidjeti ovdje kad jednog pomerim, odmah krene drugi da cvili. Znači neko ih ostavio tu, ja sam ih vidio i bilo mi žao da ih ostavim samo pokraj puta tako, pa sam odlučio da ih uzmem i ovdje mi treba vaša pomoć ljudi, pošto ja nemam vremena da se brinem o njima, oni su mali i treba puno vremena i pažnje da se da njima, ja stvarno sad trenutno nemam vremena da čuvam njih, pa zato mi treba vaša pomoć da nađemo njima dom. Pa ako neko želi da ih udomi, nek mi se obavezno javi na Instagram u DM-u da možemo da nađemo dom za ove dve male kuce, bukvalno su preslatke, oboje su mužijaci, vidjeli ste kako su lepi, kako su umiljati, vole puno da se igraju i vole mnogo da budu zajedno, pa ako bi mogli da nađemo nekoga koji možda usvojio ove obe kuce, to bi bilo super. Pošto je mi nekako žao da ih razdvojimo, ali ako baš ne možemo da nađemo nikoga koji može da uzme obe kuce, možemo pojedinačno da ih podelimo. Zato ljudi, ako stvarno želite da usvojite ove dve kuce, kako se zove, javite mi se na Instagramu u DM-u, kako se zove, samo ozbiljni, molim vas da se jave, nemojte bez veze mi se javljate, molim vas pitajte prvo roditelje i naravno ja ću tražiti da pričam sa vašim roditeljima pa da se dogovorimo ako stvarno neko hoće da preuzme ove kuce i da im nađemo neki lepi dom. Kažem ljudi, stvarno su preslatki psi i moja mama i Milica i ja smo se baš za veoma kratko vreme vezali za njih i stvarno su smešni, preslatki i vole da se igraju, pa zato ako želite da usvojite ove kuce ljudi, obavezno mi se javite u DM-u. I uživajte u ostatku pet review-a ljudi. Neću bilo kome da dam, hoću da vidim da stvarno ide u neku dobru porodicu, negde da stvarno neko će brine se o njima, a da se ne desi ko što se već desilo da ih neko ostavi samo na ulici. Prvog ljubimca šalje Jack YouTuber i vidimo da je jedna preslatka kuca, znači pazi te uši, alo, pogledaj kako je pufnasto, pogledaj taj pogled, prelep pas, stvarno presladak, vidi se da je rasan kako se zove, kako je smešan na ovoj slici kad gleda direktno u kameru. Presladak pas, stvarno vidimo ovdje Jacka sa psom i sad ćemo da vidimo mali opis o njima, pošto sam rekao ljudima i da šalju opise svojih životinja, kaže: dobar dan, ja se zovem Oli, ja se volim igrati s ljudima, volim najviše svoju obitelj i s njima provodim vreme spavati ili igrajući se. Ja sam rase Kavalijer King Charlesa. Brate mili, ja nisam znao da ću imati royalty u ovom klipu, brate, ovo brate plemički psi, brate, šta je ovo? Sljedeće što imamo na pet review ljudi su dva zeca, vidimo ovdje ove dvoje zekonja, jao kako gleda, vidi ovog belog s ovim ušima kako su mu pale, a što ima crvene oči beli. To izgleda malo strašno, ali preslatki su, izgledaju dosta
Chunky. Dosta su široki. Dete koje voli mačo je poslalo ovog zeca, veoma čudno ime, i ostavio opis. Ovo su Mica i Gricko. Mica je bela i voli da se mazi, a drugi je Gricko, on voli da grize. Da, zato je dobio ime Gricko. I kaže da je Gricko stariji. Znači, veoma lepe životinje. Zaboravili smo da ocenimo životinje. Ajde krenemo sad sa ocenjivanjem, da kažemo ocena za ove zečeve 5 od 5 šargarepa. Kako da ne ocenim zečeve sa 5 šargarepa? Sljedeće je od Viktorije psi, koje je udomila jedno 6 psa. Sad ćemo da krenemo redom. Znači, idemo prvo sa opisom. Pas se zove Lara, stara je 2 godine, imam je od 2018. godine, dobila sam je na poklon, rasa je Pulin, voli da se mazi i da se igra, oštenila se i ima 4 štenca. Znači vidimo Laru, preslatka je, ko ovčica, mislim da su to jesu ko neke vrsta ovčarskog psa, ali stvarno ko neka ovčica izgleda, preslatka je stvarno i vidimo da je presreća, vidite na ovoj slici, bukvalno govori da je srećan pas. Sljedeći pas je Puki, star je 6 godina i imam ga od 2016. godine, došao je sa ulice, rasa je mešanac, pikinezer i šicu. Znači mešanac, jer to se i vidi bukvalno, posjeća me na šicu, ali je tako nekako pufnast, stvarno je pufnast i presladak, vidi se ovdje. Stvarno prelep pas i baš lepo što si Viktorija udomila psa. Bukvalno to je mnogo lepo kad neko uradi. Možete samo zamisliti kako je tim psima na ulici kad moraju sami da žive, još naročito sada kad je 40 stepeni. Ja kad sam našao ovo dvoje, nisu imali snage da se pokreću koliko ih sunce udarilo. Ovaj jedan je bukvalno ono ležao sve vreme dok nije uzeo malo vode. Znači stvarno treba, ako vidite nekog psa, ako želite psa, pokušajte da udomite neke pse. Sad su štenci, štenci? Mali kerići! Sad su mali kerići. Prvo kerić se zove Hrvoje, drugi je Bleki, treći je Gricko i četvrta je Dona. Znači 4 mala štenca. I svi su mešanci Pulina i nekog uličnog psa. Ali vidimo da su preslatki. Znači ovaj jedan me čak posjeća na ove male što sam ja trenutno udomio. Ima taj neki crno-beli dezajn isto ko ti mali tu oko grudi, oko šapa. I veoma slatko. Isto vidimo da su svi šareni nekako. Stvarno su skroz drugačiji, ali posjećaju došla na mamu s ovim ušima i s ovom njuškom nekako. Stvarno preslatki i ajmo da nastavimo sa moderatorima koji su poslali svoje ljubimce. Sljedeći je Gosen Krivox sa opisom, snimam klip. Čekaj. Imamo gosta u klipu. Došao je Vulje, došao je Vulje. Tu je došao da bude u klipu. Ajmo, idemo dolje, Vulje. O, imaš eto. Nemoj me pišao sobomica. Preslatko, Vulje je došao u klip. Krivox poruka kaže, Jess Luka, ja sam onaj Krivox, ako me se sjećaš, onaj tvoj moderator. Evo ti moja mačka koja se ne jede za pet review. Ko ne zna, ja imam restoran mačaka na serveru gdje snijamo, to je samo da nerviram Krivoxa. Kaže, moja mačka se zove Betty, jako je super i tako to. Mnogo je slatka, ima neku cute i smešnu facu, pa je ne možeš ignorisati kad te pogleda. Ima oko 2 godine i toliko je sa mnom. Dobio sam je od Teče, verovatno Teče kad je imala 2 meseca. Kao mali uvijek bio nemiran i nije imao granica, ali sad je sazrio i zavoleo sam je malo više nego moju staru mačku. Ja inače nisam fan belih, crnih i crno-belih mačaka, ali Betty ima neke lepe šare i lepša mi je od ostalih crno-belih mačaka. Ima to 2 različita oka. A ne, 2 zelena oka ima. Stvarno jeste šarena i umiljata i vidi se da je kućna mačka, nekako je sva doterana, nije čupava i prljava. Vidi se da je očuvana i da je Krivox brine u nju. Nju nećemo da stavimo u burek. Za više je slika Instagram betty.kitten. Mačka ima Instagram, braćo, eto vidite. Daćemo 5 od 5 riba za ovu mačku. Sljedeći ko je poslao svog ljubimca je Šone. Nije poslao svog izmišljenog haskija, ali je zato poslao jednog svog ljubimca koji se zove Fufi. Kaže, ovo je Fufi. Fufi voli da jede. Fufi ne voli ljude. Mirne je naravi. U slobodno vreme voli da igra LOL. Nekad je voleo da streama, ali više ne streama. Vidimo da je Fufi ovdje
životuljka kako se zove, sviđa mi se ova slika sa čačkalicom i lepa mu majica ovde, sedi za nekim restoranom, vidimo mlađe verzije Fufija i starije verzije, vidimo doteranog Fufija da mu ispao stomak. Zanimljiv ljubimac, ne znam šta kažem, daćemo mu 5 od 5 dijamanata, pošto prvi čovek za ljubimca. Sljedeće je Floxy Dino poslao svog ljubimca i kaže: ovo je Luna, ona je mešanac nemačkog ovčara i kolija, od naredbi zna sedi, čeka, dođi, doneti lopticu i hvatati mačke. Najdraža joj igračka plavi konopac. Vidimo da je podsjeća neko dosta na nemačkog ovčara i vidimo da je u nekom voćnjaku i sva je sreća nekako u ovoj travi i ovdje vidimo da se popela. Iz daljine izgleda ko koli, stvarno izgleda ko koli, ali ovako iz blizine kad se vidi samo lice podsjeća mnogo nekako na vučjaka, prelep pas. Moramo da damo jedno 5 od 5 kostiju. Ne može drugačije, ne mogu da ocenim ove ljubimce za drugom ocenom. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip, ljudi. Nemojte zaboraviti, ljudi, ako želite da usvojite ova dva psa koji su trenutno kod mene, to možete tako što ćete me kontaktirati u DM-u. Molim vas, kako zove, pitajte prvo roditelji i tražit ću pričam s vašim roditeljima ako odlučim da vama dam ove pse. Ako neko hoće da udomi oba, to bi bilo najbolje i najviše bi to želeo, pošto neko su zajedno odrasli, zajedno su bili na ulici i sad su zajedno kod mene, želeo bi neko da može neko da usvoji oba psa. Samo tražim da se stvarno brinete o ovim psima, da ne bude da neko samo ih uzme i da posle 2-3 nedelje ponovo završe na ulici, zato samo ozbiljni ljudi koji žele da udome ove pse koji su pitali roditelji, nek mi se jave na DM. Hvala vam puno, ljudi, što ste gledali ovaj klip. Ako vam se sviđa ovaj serijal i ako želite možda nastavak, obavezno mi napišite dole u komentarima i bacite like na ovaj klip. Isto, ljudi, nemoj zaboravite se subujte, pošto vidite da smo se vratili s klipovima, vidite da izlaze redovno klipovi. Isto hoću da kažem za ljude sve koji su gledali do kraja, u petak na Full Burazer kanalima izlazi Lucky Block sa Đoletom, dobro ste me čuli. I isto do kraja ove nedelje treba da izađe još jedan klip na ovom kanalu i to je unboxing za jednu stvar koja mi došla skoro, neću da otkrijem šta je, ali je jedna veoma posebna stvarčica, jedna nagradica koju ću unboxati u sljedećem klipu, zato obavezno se subujte da znate kad izbacimo novi klip, isto roknite to zvonce. Hvala vam puno, ljudi, što ste gledali ovaj klip do kraja i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozić, a vozić!